za nekoga ko dizajner odeće, ali su u pitanju unikati? Yes. Ili? Ali da kažem da je prilično komercijalna linija, odnosno nosiva, ja nisu revijski modeli, nego svaka stvar, da kažem, može biti dnevna varijanta, može se nositi u poslovnoj varijanti, može se nositi u večernji, može se nositi u klaberskoj, prosto su nekako nosive. Beograd nosi svašta nešto, to je moja ciljna grupa, je ona koja se obraća prilično raznovrsno, odnosno ne oni koji su uniformisani. Ja mogu da kažem da im podilazim, ali je činjenica da mora malo da sputavam kreativnost da bi te stvari bile nosive. Nekako oni koji je hrabar da nosi boje, on nosi sve boje, neko ko ne, on se drži standardno crni ili nekih zadesetih varijanti, ali više su problematični, da kažem, neke previše otvorene ili deklozirane stvari ili neke koje imaju dijelove koji štrče van nekih linija na koje smo mi navikli. Pošto su dekoltirane stvari, ne baš tako tražili, to onda dobra vez. Ovde su 10 dizajnera koji rade, bazirani su u Sofiji i Bugarske. Te od nas smo iz Makedonije, ali radimo i živimo u Sofiji. Za prvi put smo tu uneli ovde na Modu za poneti. Našli smo se preko interneta, dobili smo poganu. Tako, super smo zadovoljni što smo tu. U stvari, jako nam se svidja mesto i ljudi i sve. Ovo je prirodna kosa u stvari koja je ugrađena u tu. Stvarno? Jeste. Tvoja? Nije moja. Svetomir Goranov je dizajner. Tako da ima, pomoću ove šnole imaš razne varijante, eto tamo što vidiš drugi varijant. Možeš da napraviš i kiku i pletenicu i sve. Možda, apsolutno, da, što možda možeš da ti napraviš.